O ne, imamo lisice na rukama. I kako ćemo da kuvamo? To je nezgodno. Pa šta da se radi? Kažnjeni smo. Tako je. Ko pobedi u kulinarskom izazovu, bit će slobodan. A vaš prvi zadatak je spremiti tortu. A dobro. Ali kako da kuvamo lisicama? O, ideja. Ovdje mora biti nož za tortu. Da. Sad ću osloboditi sebe. Ej, šta radiš? To nije fair. Hajde da igramo po pravilima. Prvo ću iseći sredinu kore. Tako je. Unutra ću staviti slatko punjenje. Uspela sam. A evo mog lepog fila. Treba dobro premazati sve slojeve torte da bi bilo sočno i ukusno. Ja baš volim da kuvam i uvek to radim s ljubavlju. Mislim da će policija primetiti to. Aha, tako je. A sad mi treba med. Jo, nemam snage da ga otvorim. Ups, izvinite šefe, nisam htjela da vas ometam. Pomozite mi, molim vas. Trenutak, bako. O, hvala puno. Dakle, sipat ću naše punjenje unutra. Kakav miris. Rado bih pojela jednu kašiku sa čajem. O, joj. Bako, fuj, ispala ti je vilica. O, pitam se, da li se može preseći lanac sa njom? Šta radiš, Roxy? Baki treba vilica. Vrati mi, molim te. Da, tako je bolje. Dakle, gde sam stala? Tačno. Vreme je da ukrasim svoju tortu. Dodat ću što više žele bombona da bi postala slađa. Lepota. Mnogo mi se sviđa. I obavezno ću staviti mentu za miris. O, da, ispalo divno. Joj, Roxy, opet ti? Jesam ti rekla da prestaneš već? Jao, izvini, bako, samo sam pogrešila. Htjela sam da otvorim teglu sa žvakom. Odlično, mislim da će takvo punjenje sigurno dopasti svima. O, da, izgleda super. To sam dobro smislila. Ukus je ekstra. A sad ću naduvati balon. Ups. Dakle, tvrdu hubabubu ću također dodati. A tačnije, ukrasit ću tortu sa njom. Da, tako je. Pogledajte, moje torte u obliku hubabube. Zar to nije super? Dakle, ja ću početi od slatkog sirupa. Ovaj lanac je zgodniji nego što sam mislila. Dodat ću što više sirupa unutra. I maskirati to korom. I filom. Da, tako je. Ostalo je sve razmazati. Perfekto. Idemo dalje. Ostalo je samo sve ukrasiti. Pogledajte, odlično mi ide. Moj desert u obliku Skittles je skoro spreman. Ostalo je dodati jestivu etiketu. Da, mislim da je savršeno. Prijatno. Wow, super, tako sam gladna. Rado ću probati sve torte. Počet ću od ovog šefovog deserta. Wow, to je super. Ovo je najlepše što sam ikad jela. Svaka čast. Idemo dalje. Baka je također dala sve od sebe. Sad ću probati. O, da. Hvala puno. Sviđa mi se vaša torta, bako. To je divno. Dakle, ostala je posljednja torta. I izgleda jako dobro. Wow, jedva čekam da probam.
Jao, ne mogu da se zaustavim. To je ekstra. Je li to žvaka Huba Buba? Jeste. Neverovatno, baš je lepa. A mogu čak i balon da naduvam. Ups. Super. Dakle, pobedila je Roxy. To je odlučeno. Da, slobodna sam. Ćao, prijatelji. Jeste već čuli za našu novu igricu? Instaliraj Multidosor u Apple ili Google Store-u i igraj se zajedno sa nama. To je jako zabavno. Dakle, pažnja. Vaš sljedeći zadatak je krofna. Jeste čuli? Lako. Kako god kažete, baka će spremiti to. Jo, kad ćete me već pustiti? Krofna, super, obožavam krofne. Dakle, moje roze testo je već spremno. Ostalo ga je sipati u aparat za krofne. Ukus je divan. Zatvaram i čekam. Čekajte, zašto ne radi? Hajde, radi! Joj! Udarila me struja! Jao! Pomoć! To je bolelo. Jadna ja! Jadna? Ne, bako! Prestani da me maziš, molim te! Dobro. Dakle, gde je moj veliki tiganj? Čuvam ga specijalno za krofne. Dakle, sipat ću što više ulja. A zatim ubaciti krofne unutra. Da, miris je ekstra. Odlično, krofne su već spremne, a mogu ih staviti na tanjir. Tako je, vreme je dodati čokoladnu i voćnu glazuru. Kako lepo curi. A preko ću obavezno sipati slatke konfete. Bez njih ne može nikako. A da bih pobedila, napravit ću još jestive lisice. Gledajte. Jel vas to podsjeća na nešto? Super. Požar. Izgleda da su moje krofne izgorele. Ne, sve u redu. Hej, čao. Ove krofne su tako male i zabavne da ih mogu staviti na prse. Jako zabavno. Ups, nešto sam se zanula. Nastavit ću. Gledajte, napravit ću smajlić od krofna. A sad ću dodati slatke konfete. Hajde, otvaraj se. Ups. Jo, to je bilo smešno. Da, tako je bolje. Eto, krofne su spremne. Svaka mi čast. Moje krofne su također skoro spremne. Napravila sam ih od testa različitih boja da bi bilo što lepše. Perfekto, bako, jeste čuli? Dakle, moja glazura je također spremna. Imam nekoliko lepih boja. Sad ću napuniti špriceve i ukrasiti krofne. To će biti jako dobro. Gledajte kako to rade profesionalci. Svaka mi čast. Prijatno. Neverovatno. Vidim da jako želite da izađete iz zatvora. Ali prvo moram probati sve krofne da bih izabrala pobednika. Ove krofne su odlične. Moje poštovanje. Ovo je baš lepa porcija. Bravo, šefe. Vi ste genije. Da, ukus je super. Idemo dalje. Kako zabavne krofne u obliku lisica. Neko odlučio da se šali sa mnom, jeli? Krofna je baš ukusna. A da li je i lanac jestivi?
Wow, to je ekstra. Dakle, pobedila je baka. O, da, a baka je najbolja. To. Šta? Kuvat ćemo sa našim psom Barney? To je nenormalno. Želim tortu sa tečnom sredinom. Okej, uspećemo. Došla mi je super ideja. Počinjem da pravim tortu. Prvo ću iscediti fil na tortu. Razmazat ću ga lopaticom. Zatim stavljam koru i tako nekoliko slojeva. A sad ću napraviti rupu u sredini uz pomoć tegle sa mojom hranom. Sve sam pojeo, tako da je tegla prazna. Odlično. A sad mi trebaju žele bombone u obliku šapa. Otopit ću ih uz pomoć vatre. Tako je. Sada sipam tečni žele u centar torte. Danny je rekao da želi tečni centar. Dakle, ispunio sam njegovu želju. Pokriću to drugim delom torte. Tako je. A sad ću polizati šape. Umačem u šarene konfete i pravim lepe otiske mojih šapa. Odlično. Ja sam završio. Šefe, a šta ćete vi spremati? Ja ću sipati na tortu žvaku u prahu. Ovako. A sad ću napraviti rupu u torti. Da, odlično. Unutra ću sipati plavi čokoladni namaz. Jeste nekad vidjeli plavu nutelu? Mnogo je ukusna. To podsjeća na vodu, a u vodi će plivati male žele ajkule. Ova bombona je suvišna, poješću je. A sad mi treba M&M's. Odabrat ću bombone plave boje. Super, a sad ću ukrasiti tortu plavim bombonama u krug. O, kako je lepo ispalo. Ponosan sam na svoju tortu. O, Barney, hoćeš da se igraš? Dobro, trči. Hvate loptu. Šta? Ko je bacio loptu u moju tortu? Ne, Barney, stani! To je moja lopta, a moja lopta, lopta. Torta Wendy je gotova. Je li to zbog mene? Doneo sam loptu, ja sam dobar dečko. O ne, Barney, ti si loš dečko koji je pokvario moju tortu. Ostala mi je cela samo žvaka huba-buba. Možda ću uspeti da napravim nešto od nje? Dobro, sad ću pokušati da uvijem tortu u žvaku da sakrim njen loš izgled. Pa, sad torta izgleda malo bolje. Okej, sad sipam u tortu žele od žvake. Ona je veoma ukusna, a Dan će biti oduševljen. To nije bilo lako, ali ja sam završila. Napravili ste mi torte. Počet ću od ove roze torte. Iz nje curi žele kao na mojoj slici. Prelepo, baš mi se sviđa. Cool. A sad ću probati plavu tortu. Wow, koliko čokolade. Izgleda baš ukusno. Tu su i moje omiljene žele bombone. Baš su lepe. A sad ću probati Barnijevu tortu. Odlično se potrudio. Unutra je nešto ukusno. Probat ću. Dajem pobedu Barney, čestitam. To moje torta je pobedila, ja sam najbolji šef pas. Šta sad želim? Tačno, hoću kokice, spremite mi kokice. Da, to je dobra ideja. Kako cool, sad ću spremiti najbolje kokice za Danny. Sipat ću kukuruzna zrna na tiganj. Nešto sam zaboravio. Tačno, treba dodati nešto ukusno. Imam svoju pseću hranu. Otvorit ću pakovanje i sipati u tiganj. Barney, jesu to kokice sa psećom hranom? Jadan Danny? A sad ću sipati kokice u tiganj. Promenit ću etiketu da se Danny ne plaši da jede to. To je to. Kako slatko. Svaka čast, Barney. I ja ću početi da pravim kokice za Danny. Imam i jednu genijalnu ideju.
Sipat ću ulje u tiganj, a zatim dodati kukuruzna zrna. Sad ide moj tajni sastojak, marshmallow. Čekam kad se marshmallow istopi, a kokice počnu da pucaju. O da, pogledajte, to je prelepo. Od ovog mogu napraviti šta god poželim. Napravit ću šarene kuglice, preliti sve sirupom od jagoda. I posuću sve slatkim konfetama. Završio sam. Wow, šefovo jelo je super, a ja imam obične kokice. To je previše dosadno. O, došla mi je ideja. Sipat ću u aparat više zrna i ubacit ću dinamit unutra. Tako će biti brže. Ostalo je sačekati. Wow, to je bilo moćno. Jedva čekam da vidim šta je spalo. Neverovatno, koliko kokica. Danny nikad nije vidio toliko kokica. Wendy, pogledaj gore, molim te. Šta? Ajuj, korisnik Wendy trenutno nije dostupan. Wendy, probudi se. Dobro, dosta je. Uglavnom, kokice su spremne, a Danny, probaj. Odakle da počnem? Ovo izgleda lepo, ovo zanimljivo, a ovo... Neverovatno, koliko kokica. Ništa posebno. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Dobro, probat ću. Ove kokice se osjećaju na pseću hranu. A ove kuglice izgledaju baš lepo. Nikad nisam jeo tako nešto. Oho, tu je marshmallow. Dajem pobedu ovim kokicama. Pobedio sam. To je bilo baš lako. Šta sada želim da pojedem? Znam, to će biti burger. Šta? Burger? Ideja je super. Počet ću da pravim leveno meso za pljeskavice. Uradit ću to malim sekirama. Tako je. Sveže mleveno meso je spremno. Formirat ću pljeskavicu i ispržiti je na tiganju. Da, tako je, Danny je baš veliki dečko, dakle i burger također mora biti veliki. Stavit ću što više sira i naravno moju omiljenu hranu. Na lepini ću napraviti moju njušku i to je to. Sastavio sam burger. Šta? Njegov burger je veći od mog, a on ima šape. Ne smem da se osramotim. Sad ću smisliti nešto. Treba će mi čokoladni sladoled. Stavit ću ga u blender. Mislim da će toliko biti dovoljno. A sada sipam mlijeko i dodajem čokoladni sirup. Baš ukusno. Ostalo je sve promešati. Dalje stavljam burger na čašu sa mlečnim koktelom i ubacujem slamku. Danny će biti oduševljen. Wow, šefe, to je genijalno. A šta ja da radim? Znam, napravit ću slatki burger od krofne. Preseći ću krofnu na pola. A sada treba izvaditi ananas iz ove tegle. Ali kako da uradim to? Barney, pomozi mi, molim te. Imaš oštre kandže? Hajde, otvori mi teglu. Super, hvala puno. Dakle, vadim ananas. Gore stavljam žele bombone, opet ananas, opet bombone. Obavezno prelivam sve sirupom od jagoda i pokrivam drugim delom krofne. Da, završila sam. Danny, možeš probati? Odlično ste se potrudili. Želim da probam najveći burger. Opet pseća hrana. Ozbiljno, ali ja nisam pas. Odvratno. A šta je ovdje? Tu je mlečni koktel, a na njemu je burger. Nikad nisam vidio tako nešto. Koktel je lep. I burger je super. Cool. Dakle, došlo je vreme da probam najneobičniji burger sa krofnom. Da, to je neverovatno. Ovaj burger je pobedio, čestitam. Da, pobeda je moja, konačno.
Jao, izvini, Barney. Ćao svima, ovo je kulinarski izazov. Šta želi naša mala devojčica? Ja hoću tortu. Hajde, počnite da je pravite. Ako nemate ništa protiv, ja ću početi. Dakle, prvo ću sastaviti tortu. Imam kore od borovnica i krem, također od borovnica. Stavljam koru, krem i tako radim dok ne potrošim kore. Zatim ću premazati tortu kremom. O, da, tako je. Ispalo je prelepo. Odozgo prekrivam tortu fondanom i odseći ću sve suvišno. Okrećem tortu. To je to. Sad je mogu ukrasiti. Dodajem sliku Rumi i njeno ime od pirinčanog papira. Odozgo pravim ljubičaste rezance od fondana. Uspelo je. Kako si to super smislila, šefe? A ja imam šarenu tortu, zar to nije super? Nije loše. A šta je kod Mije? Odlično. Hvala, šefe, trudila sam se. Dakle, sad ću napraviti ukrase za moju tortu. Uzet ću crno testo i nacrtati konturu. Super! Sada dodajem druge boje. Okrećem i to je to. Gledajte, ispao je naranđast nagator. Dodajem više različitih palačinki na tortu. Svaka čast. Čekajte, ja još nisam napravio tortu. Dakle, uzimam šareni krem. Aha, tako je. Prekriću tortu kremom različitih boja. Gotovo. A sada vadim testo. Izrezat ću labubu uz pomoć kalupa. Da, sklanjam sve suvišno i eto, uspelo je. Šaljem u rernu i čekam da se ispeče. Još malo, to je to, može da se vadi. A sad ću nacrtati detalje. A uši se mogu pojesti. Treba mi samo njuška. Da, ispalo je super, jel da? Kakva smešna torta je kod Kurta. Nemoj se smejati moj torti. Smirite se. A bolje pogledajte kako ću sada napraviti jestivu figuricu Rosine omiljene lopkinje, Rumi. Ovome su me učili u školi šefova. Odlično. Glava je spremna. Stavit ću telo i to. Ispalo je predivno. Bellissimo. A ja sam napravio labubu. A ja imam balerinu Cappuccino. Svaka čast, deco. Uspeli ste. Hajde, ukrasite svoje torte i daćemo ih Rose. Prijatno, draga. Wow! Napravili ste sve ove torte za mene? Ozbiljno? Presrećna sam. Hoću da probam ovu roze tortu. Baš je lepa. Mnogo mi se sviđa. A šta je ovdje? Opa! Šarena torta. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? Nije loše. A tu je torta u obliku kante rezanaca sa Rumi. Ekstra. Jedva čekam da probam. To je prelepo. Ali ko je pobedio? Ne mogu da izaberem. Dobro, svi ste pobedili. Da, svaka nam čast. A sad mi se jede pasta. Ja sam tako gladna. Odlično. Jao, između njih dvoje jaka konkurencija. Prestanite više da se svađate. Bolje pogledajte kako radi profesionalac. Da, deco, učite od mene. Dakle, uzimam ringlu, na nju stavljam šerpu sa vodom. Zatim ubacujem špagete da se kuvaju. A sada uzimam leveno meso i pravim u njemu udubljenje. Stavljam unutra špagete, prekrivam slaninom i umotat ću sve u foliju. Tako je. Stavljam to sve u rernu i čekam malo. Eto, sve je spremno. Hajde da skinemo foliju i isečemo sve. Kakav miris. Ispalo je prelepo. Nadam se da ste sve naučili. Hajde, Mija,
Uzmi rezance. Kuvaj. Naravno. Hvala vam, šefe. Sve sam shvatila. Ali ja želim da obojim svoje rezance. Dodat ću par kapi jestive boje u vodu. Uzela sam plavu i roze. Ako to sve promešam, dobit ću ljubičastu. To je to. Rezanci su već spremni. Imam roze, plave i ljubičaste. Šta je to bilo? To se Kurt igra. Kurt, a šta si ti uradio? Izvinjavam se. Dobro, ja uzimam testo, stavljam ga u kalup u obliku lega, unutra stavljam sir i prekrivam komadićem testa. Da, zatim čoseći sve suvišno, otopit ću u tiganju komadić lego maslaca i staviti svoje lego kocke da se prže. Kada sve bude spremno, stavljam sve na lego tanjir. Gotovo! Rose, brzo probaj! Da, Rose, prijatno. Wow, super! Dakle, od čega da počnem? Ajde da probamo ovo. Izgleda jako primamljivo. Uzet ću pače. Ukus je odličan. Svidalo mi se. Šta je dalje? Kakva lepa pasta. Ona je šarena. A kakav je ukus? Ekstra. Idemo dalje. Opa, to su lego kocke. Nevjerovatno. Sad ću probati. Oho, punjenje od sira. Ali ko je pobedio? Ne znam. To je brat Kurt. Da, znao sam da Rose obožava lego. A sad mi napravite burger. Jel može? Dobro. A gde je Mija? Gde je nestala? Vratila si se. Da, išla sam po sveže krofne. Dakle, uzimam krofnu i stiskam na nju šlag. Dodajem sveže jagode, a zatim kolač i krofnu odozgo. Par ukrasa i gotovo. Što nije u redu? Draga, pa to uopšte nije to. Hajde da ti pokažem kako izgleda pravi burger. Treba ti pljeskavica, a ti nemaš. Šta je, Kurt? Ja sam napravio lepinje od pirinča. Stavit ću je na tanjir, preko staviti pljeskavicu, posle sir, paradajz, salatu i pirinač. I na kraju prelivam sve plavim sosom. Gotovo. Šta kažete, šefe? To također nije to. Ti nemaš lepinju, pa sigurno ste jeli burgere. Zašto ne znate kako izgledaju? Dobro, sad ću vam pokazati kako izgleda pravi burger. Gledajte, ja imam sve strogo po receptu. Ali hajde da ga ukrasim. Posuću svoj burger makom, ubaciti u centar mač i ukrasiti sve kamenjem. Gotovo. To je savršen burger. Rose, probaj. Wow, svaka vam čast. Probat ću prvo plavi burger. A šta je sa njim? Sav se raspao. Eto, sad su mi sve ruke u pirinču i plave. Odvratno. Šta je ovdje? Ovaj burger izgleda super. I ukus je prelep. Idemo dalje. Šta je tu? Pa to je slatki burger. Nevjerovatno. Sad ću probati. Da, prelepo. Ja obožavam slatkiše. Ali ko će pobediti? Rešeno, to je sestra Mija. Da, pobeda moja. Ja sam srećna. Ovo je kulinarski izazov. Tiffany, jesi već smislila šta želiš? A gde je crtež? Neuronske mreže su ga napravile umjesto mene. Hoću jelo u obliku slona, ajkula i loga. To je sad jako popularno. Odlična ideja, Tiffany. Odmah ću početi da pravim log. Zove se Tun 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 Sagur. Dakle, sastavit ću tortu. Kore će biti čokoladne, a fil od vanile. Svaki sloj ću obavezno premazati filom. Tako je, odlično. A sad će mi trebati marcipan. Uzet ću četkicu i nastaviti da radim. Ja ne razumem te vaše popularne stvari. Tiffany, dete, pokaži još jednom. Dobro, gledaj, napravi jelo u obliku liri li, lari la.
Ali to je slon. I zašto je zeleni? Dobro, napravit ću, taman imam kaktus. Stavit ću preko kapicu u obliku slona. I dodat ću slatke čizmice. Gotovo. Samo što se bode. Elis, jesi napravila tortu? Da, je li liči? Baš on sa slike. Dodat ću noge i ruke. Tung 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 sahur. Tako je. Super. I njegova omiljena palica. Ups, baka je pala. Kako smešnog slona ima. Šefa, šta ćete vi spremiti? Ja sam već sve smislio. Moram napraviti ajkulu. Počet ću od brašna. Napravit ću testo, a posle kore. Zanimljivo, šta će vam ispasti? Trenutak, skoro sam završio. Eto, Trallallero trallallà. to baš liči na ono što je nacrtala Tiffany. Dakle, probaj, draga. Oho, stvarno ste napravili torte po mojim crtežima? Liri lili. To je baš ono što sam htjela. Trallallero Hoću trallallà. što pre da probam. Ali sa bakinim jelom nešto nije u redu. Da li se to može jesti? Joj, još sam mi prst ubola. Izvini, Tiffany. Nisam dobro razumela zadatak. Dobro, bolje da probam Elisinu tortu. Trudila se. Izgleda baš privlačno. Čokoladne. A ovdje ću probati peraju. Kako slatko. A sada samu tortu. O, da, to je prelepo. Ali ko će pobediti? Rešeno, šefe, pobjeda je vaša. To, znao sam da ću pobediti vas. Prestani da se hvališ, sad ću te prebiti. Šefe, šta tu radite? Ja sam odlučio da napravim tortu. Od svega što voliš. Dakle, upravo sam je polio glazurom od tvog omiljenog Skittlesa. O, da, to će biti prelepo. Ne. Hoćete napraviti bolje nešto sa bombonama? Želim da ih bude veoma mnogo. Okej, sad ću smisliti nešto. Dakle, treba mi kalup. I seći ću krug. Tako je. A sad ću ga pokriti filom. Pažljivo, tako je. Zatim ću staviti preko još jednu koru. I nju isto pokriti filom. Divno. Zatim ću staviti treću koru i nju isto pokriti filom. Želim da moja torta bude šarena. O, da, to je prelepo, zar ne? Dakle, stavljam posljednju narančastu koru. A sad mi trebaju bombone. Ne, to je premalo pakovanje. Bolje da uzmem ovo. Dakle, sipat ću sve bombone unutra. Da, zato sam napravio rupu. A sad ću sve to pokriti. Odlično, ostalo samo preliti tortu crvenom glazurom. Wow, pogledajte kako lepo curi. Divno, sad je sve ravno. Ostalo je samo dodati slovo S. Eto, to liči na jednu veliku bombonu. Onda i ja znam šta raditi. Treba mi čokolada. Što više? Stavit ću je u činiju. A zatim ću istopiti uz pomoć fena. A vruć vazduh će brzo otopiti svu čokoladu. O, da, odlično mi ide. Pogledajte. To je to. Idemo dalje. Sada čokoladu treba zalediti. Koristit ću sprej. Kako moćan fen. Kako ga isključiti? Isključio se. O ne, a moja perika, gde je nestala? Kako da shvatim to? Oj, moje naočare su kod vas. Dajte, ne vidim ništa bez njih. Aj, kosu mi vrati. To je tako zabavno. Šefe, lepo ste izgledali. Dakle, treba mi maltizar. Sipat ću ih u čokoladni kalup. Da, sipat ću što više. I pokrit ću drugom čokoladnom polovinom. Dodat ću etiketu i to je to. A vidim da ste već završili. Moram se ubrzati. Ja ću koristiti lubenicu. Sad ću je seći. Da, tako je.
A sad ću izvaditi svu unutrašnjost. Uradit ću to uz pomoć specijalne kašike. Odlično! A sad ću staviti unutra svoje kuglice od lubenice. I ukrasit ću sve grožđem i kupinama. Divno! Pokrit ću drugom polovinom kore. Završila sam. Tiffany, prijatno, draga. Uspeli ste? Dakle, počet ću od Skittlesa. Sad ću iseći pače. Neverovatno! A to je torta sa bombonama. Fantastično! Jako ukusno. Prelepo. Treba obrisati usta. Da, a sada želim da probam Maltesers. Sad ću ga iseći. Wow, koliko bombona! Neverovatno! I čokoladna kugla, baš je ukusna. Ali više me zanima Maltesers. Sad ću ga probati. O da, obožavam te bombone. I ostalo je probati samo lubenicu. Treba iseći. O, nekako čudno. A zašto je lubenica prazna unutra? A, nije prazna. Tu je voće. Sad ću probati. Wow, sviđa mi se. Prava letnja torta. Ali pobedila je šef. Opet. O da, to je moja već druga pobjeda. Bako, jeste vidjeli to? Najbolji sam. Dakle, a sad mi spremite sushi. Jel može? Bož sam gladna. Sve jasno. Spreman sam da počnem. Dakle, uzet ću nori i staviti pirinač na njega. Tako je. Zatim ću rasporediti sve. Odlično. A vreme je da stavim sir i krastavac. To je to. Sada mogu uviti to sve. Ostalo je samo dodati crvenu ribu. I opet uvijam. Svaka mi čast. Ostalo je samo iseći i servirati. Ja sam završio. To je klasična Filadelfija. Nju vole svi. Nije nešto. Ja imam bolju ideju. Dakle, treba će mi krastavac i rezač za povrće. Sad ću iseći krastavac na tanke trake. Tako je. Da, svaka mi čast. A sad će mi trebati blender. Evo ga. Unutra ću staviti 3 slatke paprike. I šargarepu, da. A sada zatvaram i uključujem. Sad čekat ću da se sve zamelje. To je to. Uzet ću kašiku. I to će biti punjenje. Stavit ću to sve na krastavac. A sir sam već stavila, znači mogu uviti sve to. Ostalo je sve lepo servirati. I preko ću staviti još malo povrća. A moje zdravo jelo je spremno. Baka ne razume da suše od povrća niko ne česti. Slatki će biti mnogo bolji. Uzet ću 6 komada žvake Huba Buba. I razvaljati sve to, tako je. A sada uzimam fil. Evo ga. I scedit ću ga na žvaku, tako je. A zatim dodati M&M's bombone, žele mede i njorc bombone. Divno. Zatim ću uviti sve to i iseći. Eto, pogledajte. Napravila sam ogromni slatki sushi. Cool! Wow, jedva čekam da probam sve. Počet ću od klasike. Filadelfija. Što je to? Ne mogu da uzmem ništa štapićima. Ok, onda ću koristiti ruke. To je ukusno. O, šta je ovdje? Je li to rolna od povrća? Izgleda sumnjivo, ali probat ću. Ne sviđa mi se. Probat ću nešto drugo. To je nešto slatko. Ne mogu da verujem. To je tako ukusno. Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve. Tiffany, ali ko je pobedio? Hej! Šta?
Zar još niste shvatili? Alice, pobjeda je tvoja. To, hvala. To je moja prva pobjeda. Super. Pa ne. I ja mogu da napravim sebi kućicu. Eto, a na đubretu sam našla idealnu kutiju. Da je otvorim. Šta? Pacov? Odakle ovde? O, kako je sladak. Phoebe, plašiš ga? O, ne boj se, mali. Tako si dobar. Vidiš, Phoebe, nemaš čega da se plašiš. Uzet ću ga sebi. Dobro, idi prošetaj, a ja ću početi da pravim kuću. Dakle, uzet ću nož i od kartona ću iseći sve potrebne delove. Aha, tako je. Odlično mi ide. Dakle, i ja ću imati 3 sprata. Aha, super. A sad ću zalepiti traku. I obavezno mi treba krov. Gotovo. A sad ću ofarbati svoju kućicu u belo. Imam belu farbu i malu čepkicu. A da, to će dugo trajati, ali nema veze. Ja nigde ne žurim. A bitno je da će biti mnogo lepo. Polako. Aha, super. Ostalo je još malo. I unutra ću sve obojiti. Eto, moja kućica nije ništa gora od Phoebine. Sjajne. Seme, dođi. Ofarbaj mi kućicu roze. Da, naravno, gospođice. Već sam pripremio farbu. Kakva lepa roze boja. Odlično. Da, to je baš ono što sam htjela. Odgovara mi. O, kako lepo curi. Svaka ti čast, Seme. Hvala. Dalje ću sama. Uzmi platu. Sada ću dodati lepe okvire na prozore. Aha. Zatim zlatan krov. I krunu pravo u centar. Jer sam ja kraljica. I moja lutka isto. Oho, Phoebe, tvoja kućica baš lepo sija. Nema veze. I ja ću napraviti lepu fasadu svoje kuće. A za početak ću zalepiti crvene kvadratiće na nju. Kao da je od cigle. Da, tako je. Odlično sam smislila to. A krov će biti raznobojan. O, predivno. A dodat ću još par ukrasa. I lepu mašnicu. Preslatko. Moja lepa, bogata Barbika će živeti u ovoj kući. O, moja Barbika nikada u životu nije živela u ovako ogromnoj kući. Biće zabavno. Jao, ne sviđa mi se tvoja siromašna komšinica. Gladna sam, poješću sladoled. Kako je ukusan. O da, obožavam. O, već sam sve pojela. Štapić ću baciti. Šta je to bilo? O, drveni štapić. Odlično, treba će mi. A sad ću ga ofarbati. Tako je. A zatim ću ga zalepiti na karton. Ponovit ću tako nekoliko puta i ispašće šareni pod. Super. A zatim ću uzeti sunđere. Od njih mogu napraviti lepu fotelju. Ne treba nešto dodati. Dobro, žrtvovat ću majicu da bi fotelja bila lepa. Eto, ovako je mnogo bolje. Šta? Fotelja od sunčera? Što je? To je super ideja. Nedostaje mi mali komad majice, ali zato imam lepu fotelju za moju Barbiku. A sad ću sastaviti Rubikovu kocku. To će biti lep stočić za kafu u dnevnoj sobi. Na njega ću staviti kaktus, a na pod ću staviti tepih. Okačit ću slike i police. O, da, postalo je mnogo lepše. Dodat ću nekoliko detalja, a zatim ću išarati zidove. Super! A baš sam kreativna. O, čekajte, imam sat. Okačit ću ga na zid. Da, tako je. A na drugi zid ću okačiti štipaljke. Na njih ću pričvrstiti odeću moje Barbike. Eto, predivno. Sve uspelo. A šta je kod Phoebe? O, kako lepo. Htjela si da kažeš luksuzno? Da. Moja Barbika ima sve najskuplje. Ovdje je najskuplji namještaj od dizajnera.
zlato i dijamantski luster. O, sasvim sam zaboravila. Seme, donesi travnjak. Napravit ću lepo dvorište za moju lutku. Da, tu će biti zlatna ograda i obavezno crveni tepih. Moja Barbika će biti prava zvezda, kao ja. Eto, tako je. Dobro, nema veze. I ja mogu da napravim ogradu, a bit će od štapića za sladoled. Treba ih samo zalepiti među sobom i ofarbati. Super, ispalo je prelepo. A na travnjaku ću napraviti stazu od kamenja. Da, moja Barbika nije tako popularna, ali je sigurno srećna. Ajoj, kakvo siromaštvo, fuj. O, ideja! Uzet ću karton i iseći vrata. Da, tako je. Stavit ću ih pravo u sredinu da podelim sobu. A dalje jednu polovinu sobe ću ofarbati u žuto, a roze i plavo. Obožavam te boje. Da, gotovo. Nastavit ću. Sada uzimam moje Lego kocke. Napravit ću od njih kadu. Sačekajte, sad ćete sve vidjeti. Još malo, eto, uspelo je. Stavit ću na nju što više patkica. A na zidu će biti poster sa patkom. Tu će biti WC šolja i Lego čovečulja koji drži papir. Stavit ću još veš mašinu. A tu će biti korpa za veš. Wow! Moja Barbika sada ima svoje kupatilo. Ostalo je smisliti nešto za drugi deo sobe. Čekaj, ja već znam. Potrebne su mi novine. I seđit ću iz novina lepe fotografije i slike. Da, ovo mi odgovara. I ovo isto. A sada treba zalepiti sve na zidove. A na pod ću staviti mekani žuti tepih. Zatim krevet. A tu će biti noćni stočić. A još ću okačiti par polica. I obavezno treba napraviti balkon sa cvećem. O, to je divno. Eto, napravila sam prelepu spavaću sobu. Opet je napravila sobu od đubreta. Kod moje Barbike je sve najbolje i najskuplje. Ali ove roletne ne valjaju. Bolje da napravim tobogan pravo u bazen. Moja lutka će se buditi i odmah spuštati u bazen. To je baš cool, zar ne? Hajde da vidimo. O, da, predobro. Jao, tako sam umorna. Želim da odspavam malo. Seme, pokrij me čebetom i dovrši za mene kuću. Naravno, gospođice Phoebe. Na 3. spratu će biti spavaća soba. Stavit ću krevet, okačit ću sliku i staviti noćne stočiće, tako je. A ja ću okačiti ovaj lep ukras na zid. O, da, zalepit ću figurice medvedića i sladoled. Na 3. spratu će biti soba za žurke. Tu će uvek puštati muziku DJ. O, tako je cool. Hajde da se zabavljamo, hej! Oho, Barbika Phoebe sigurno želi da dođe na ovu žurku. Roxy, a može li ova Barbika da dođe kod vas? Šta? Ona? Pa naravno da može. Hajde da se zajedno zabavljamo. O, kako je veselo. Super! Šta je to? Kakva je to galama? Pravite žurku? Bez mene? Pa to je super! Ja obožavam da plešem! Hajde da se zabavljamo! Devojke su završile. Počet ćemo od najlakšeg. Spremite mi jelo u obliku hrčka. O, odlična ideja. Ali kako da napravim testo? Imam brašno i mlijeko. Bako, pomozi mi. Naravno, dragi, uzmi parče testa. Šefe, šta ste smislili? Ja sam odlučila da napravim tortu. Ja imam šarene kore. Sad ću sastaviti tortu. Kora, fil, opet kora, opet fil i tako do kraja. Odlično. A zatim ću odseći sve suvišno. Super! Napravila sam lep oblik. Sad ću ga pokriti marcipanom. Svaka mi čast.
Ispalo je sjajno. Sad mi treba Skittles. Sipat ću malo na ruku. Odlično. Bombonama ću napuniti usta mog hrčka. O da, on kao i Nathan obožava slatko. A sad ću dodati detalje. Oči, ruke, nos i ostale suši. Super! Zaka, šta je kod tebe? Ja imam ideju. Napravio sam testo za kore. Sipat ću to u tiganj. I čekam. Bako, zašto neće? Dragi, šta se desilo? A, ne sprema ti se palačinka? A, čekaj, Zak. Moraš uključiti šporet, tako je. A sada čekaj. Ja sastavljam pitu. Imaće punjenje od limuna. O, čekajte, kakav je to dim? A, Zak, šta se dešava? O ne, sve mi gori. A šta da radim? A, to više podsjeća na ugalj. Pa dobro, može da prođe. Moram se ubrzati. Da, tako je. A sad ću dodati fil. Još malo. Da, odlično mi ide. Jao, Zak, pa što si tako smotan? Nemoj da žuriš, radi sve pažljivo, kao ja. U svaki kalup ću staviti limun. Odlično. O, Zak, šta radiš? To je moje jelo. Napravio sam tort u obliku hrčka. Super. Nathanu će se dopasti. Ponosan sam na sebe. Ostala sam samo ja. A dodat ću malo fila. Odlično. Sada mogu ukrasiti svoju divnu pitu. Pogledajte šta imam. To su žele hrčci. Super. Baš su slatki. I ja ću pobediti, jel vam jasno? Dragi, probaj. Sve je tako različito, ali tako ukusno. I jedva čekam da počnem. Wow, to zaista liči na hrčka. Sad ću probati. Da, to je jako ukusno. Oduševljen sam. Stavljam like. Svaka čast. Idemo dalje. Šta je to? To je žele hrčci. Sad ću ih probati. Kako kiselo. Tu su limuni, odvratno. Kakva je pita. Sad ću je probati. O ne, i pita je kisela. Neću više. Moram hitno pojesti nešto slatko. Ovo još nisam probao. Sad ću. Wow, to je ukusno. Probat ću cijelu tortu. Čekajte, šta? Kako gorko. Ne sviđa mi se. Rešeno, šef je pobedila. Čestitam. Da, pobeda je moja. To. Jeste čuli? Već sam smislio sljedeći zadatak. Hoću hamburger. Jel može? Naravno, ja već imam ideju. Sad ću ispržiti pljeskavice. Da, napravit ću privlačnu koru. Odlično. Savršeno. Sada to stavljam na tanjir. Lopatica mi ne treba. Bako, šta je kod vas? A ja sastavljam burger. To nije teško. Bitno je uzeti što više povrća i ne smem zaboraviti na pljeskavicu. Eto, završila sam. Ali to još nije sve. Narendat ću malo sira. Neću dozvoliti šefu da pobedi. Ja ću pobediti. Pobeda mora biti moja. Ja najbolje spremam ovdje. Narendat ću sir što više. Tako je. Odlično mi ide. A sad ću napraviti kuglice od sira. I ispržiti hulju. Svaka mi čast. Izvadit ću. Cool, to će biti uši mog burgera. Pogledajte, napravila sam pravog medu. Preslatko. Šefe, šta mislite? Ne mislim ništa, jer će moj burger biti bolji. Biće 10 puta veći od vašeg. Došla mi ideja. Sad ću iseći sredinu. Odlično. A unutra ću staviti kockice sira. Super. A sada vadim fen i ugreću sir. Eto, istopio se. Unutra ću staviti pomfrit. Što više. Tako sam gladan. Moram pojesti nešto. Šta? Već ste napravili sve? Tako brzo? Ja još nemam ništa. Što da radim? Izgubio sam. Ipak ne, imam ideju.
Uzet ću kolači i marshmallow. Kao što ste shvatili, napravit ću slatki burger. Da, Nathan će biti oduševljen 100%. O da, obožavam čokoladu. Šta može biti bolje? Dragi, a moraš se obrisati malo? Vako, prestani, nemoj. Nathan, možeš da probaš. Trudio sam se. Napravili ste burgeri? Cool, sad ću da probam. Šta je to, pomfrit? Sad ću probati. O da, to je baš ukusno. Kako veliki burger. Sad ću i njega probati. Da, ukus je cool. Stavljam like, svaka čast. A šta je ovdje? Cool, je li to čokoladni burger? Sad ću ga probati. Wow, to je jako slatko. Ja volim čokoladu. Šta je to? Ne mogu da verujem. To je meda. Kako je sladak. I jedva čekam da probam. Da, ukus je ekstra. To je najbolji burger. Jako mi se dopada. Dakle, odlučio sam. Pobedila je baka. Konačno. Da, zaslužila sam to. A sad mi napravite pomfrit. Da, obožavam ga. I ja obožavam pomfrit. Ali šta da radim sa ovim? Šefe, možda vi znate? Naravno, krompir treba očistiti. Ja ću napraviti test od krompira. Učinit ću promešati krompir i brašno i umutiti sve blenderom. Jao, šta se to čuje? Treba izgnječiti krompir. Bam, bam, bam. Zak, prestani, to nije igračka. Daj mi to. Ali bilo je tako zabavno, bako. Dobro, šta onda da radim? Ne umem da kuvam. Šta da smislim? Tačno, napravit ću igračku za Zaka. Sad ću napraviti brodić od ovog papirića. Dragi, gledaj, to je brodić za tebe. Je li to za mene? Super, hvala, bako. Dobro je, neka se igra, a ja ću nastaviti da kuvam. Treba iseći povrće. Pomfrit, super, ali moj pomfrit će biti od povrća. To će biti jako zdravo. Koristit ću krastavac, šargarepu i papriku. To je mnogo ukusno i zdravo. Da, pogledajte, to su autići od povrća. Svaka mi čast. Šefe, šta mislite? Jao, to nije originalno. Ja ću napraviti nešto bolje. Imat ću pomfrit u obliku kikica. Da, sad ću je ispržiti u ulju. Odlično. Prva kikica je spremna. Imat ću 3 kikice i 3 vrste sosova. Da, zadovoljna sam. Zak, hoćeš se još dugo igrati? Što? Jao, opet sam posljednji. Šta da radim? Točno, ja imam Cheetos. To podsjeća na pomfrit. Da, koristit ću čips. To je genijalna ideja. Sipat ću ga u brodić i to je to. Završio sam. Stvarno sam se trudio. Bravo, unuče. Prijatno, Nathan. Wow, svaka vam čast. Odakle da počnem? Je li to povrće? Odvratno. Fuj, mrzim povrće. Ne sviđa mi se. Šta je dalje? Opa, to je kikica od krompira. Zanimljivo. Sad ću probati sa kečapom. Izgleda cool. I ukus je ekstra. A šta je to? Sen. Probat ću. Neobično. I posljednji sos, majonez. Da, cool. Jako mi se sviđa ovo jelo. Stavljam like. Svaka čast. Ovo ću ostaviti za kasnije. Šta je ostalo? Čekajte. Ili to čips? Da, jeste. Ja volim čips. Ko je pobedio? Dajte da razmislim. Pobedio je Zak. Čestitam, tvoje ideje, super. Stvarno? Pobeda je moja. To. Nemoj da vređaš mog unuka, a budi srećna zbog njega.